krvavi lanac vojske se pruža. Pritisli Srbi i turske livade, Turcima uz puš zadaju jade. Pritisli Srbi i turske livade, Turcima uz puš zadaju jade. A Serdar Vule sa tanke kule, Džeferdar pali u kraju bule. Žurno ideš. Maniša hirurgu. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore. Ne, treba da je pusti. Pusti. A mladunče, brate, šta je, brate, nije? Jeste ovo trovnica, bre. Jeste, troglasta je glava, bre, šta ti je, bre? Čekaj ovako još jednom da je slika, da ima dužinu. Biće ova dobra. Nema me klep, malena da me klepi. Nemoj to da ti se desi na debu. Jeste trovnica, vidiš po glavi. Vojsko pođe, da pred srpskom vojskom pođe, naše dođe, na Kosovo naše dođe,
brojdane, srpska vojska brojdane. Čekajmo. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Eto! Evo ga. Možeš. Možeš gore. Tako! Oj! Aaaa! Ajde, izvlači se, izvlači se. Ajde, spušti se polako. Ajde, oba! Spušti se, to je to. To, brate! Da je vide! Nazdrav! Šta radi ekipa iz Hasa, a? Ja ću morati samo nešto da mu prodam. Turcima uspuš zadaju jade, a Serdar vule, sacanke kule, Serdar pali, kukaju